Zaista smo ponosni na vas i ulepšali ste nam ove evropske igre. Početak je zaista sjajan, 5 medalja i želimo vam sve najbolje samo tako da nastavite. Eto, želi smo da ovo bude možda i podrška, malo i podstrek i ostalim članovima tima Srbija, da daju sve od sebe ovih dana, pa možda i oni budu u prilici da se bore za medalju. Nemamo puno vremena, Pariz je tu, tako da ovo je jedna stepenica, pa mislim druga stepenica je sad Duisburg, tako da idemo jedno po jedno. Nakon kraćeg govora koji su održali predstavnici Olimpijskog komiteta Srbije Nataša Janković i Mikio Fukuda, osvajači medalja podelili su tortu, kolače i sokove ostalim sportistima našeg tima. Potom je neko pustio muziku i žurka je mogla da počne. Bilo je sjajno što su na početku evropskih igara upravo kajakaši bili ti koji su doneli prve medalje i to ukupno 5 medalja, što je zaista sjajan rezultat. I ovo je bio neki način da se i njima zahvalimo, da im čestitamo i da njih motivišemo za predstojeća takmičenja koje im slede, kvalifikacije za olimpijske igre u Parizu, ali isto tako i drugim takmičarima koji su tu i kojima tek predstoji takmičenje, da im damo podstrek i da ih motivišemo da daju sve od sebe i možda baš i oni budu u prilici da se bore za medalju. Ervin Holpert prvi je sa Markom Dragosavljevićem osvojio medalju u kajaku. Stvarno je bilo dobro, zadovoljni smo. Ja i Marko smo, ja mislim, ovde na ovom prvenstvu na evropskim igrama baš izvesali 2 dobre trke i stvarno smo zadovoljni sa medaljom. Sportisti Srbije potom su pratili direktan prenos borbe za bronzu u tajkvondu i navijali za Novaka Stanića, koji je u neizvesnom meču izgubio od Španca Horkuere sa 2:1. Odlično 4. mesto osvojio je naš miks duet u sinhronom plivanju u sastavu Jelena Kontić i Ivan Martinović. Stolnoteniserka Sabina Šurjan poražen je u 3. kolu od Šveđanke Bergstrom sa 4:1, dok su Izabela Lopulescu i Dimitrije Levajac eliminisani u miks dublu u četvrtfinalu.